Ni Miljković nije ostao imun. Gledaoci reality programa Zadruga ove noći imali su pitanje iz Ivo Grgurić. Koliko joj se sviđa Marko Miljković, te ono što su želeli milioni širom regiona da čuju od ove zadrugarke koje su poručili da se u poslednje vreme često smeje. U poslednje vreme se smejem, dečko je jako prijatan, osveženje je u zadruzi. Marko i ja smo jedno vreme proveli na žurki. Normalan je dečko, prema meni je fin i korektan. Upozorio me na neke stvari koje bi mogle da se odvijaju ako budemo i dalje provodili vreme. Ako imam ovde na leđima 35 ljudi, mogu i još 37, rekla je Iva. Evo, opet pravi žrtvu od sebe. Ne znam kako se ponosiš s tim da bude žrtva. Ja bih umrla kada bih bila žrtva. Pre bih pristala da me osuđuju nego da od sebe pravim žrtvu, povikala je Miljana. Fizički jako dobro izgleda, fin, staložen, normalan. Tako da je to totalno fin dečko, dodala je Iva. Stefan Karić je sve posmatrao sa strane i gutao knedle. Mogu ja isto da je uzvratim komplimentima, hvala. Obično tako bude, prvo sam fin, pa sam najgori na svetu. Valjda to neće biti u slučaju Iva i Jelena, rekao je kroz smeh Marko Miljković.